dođi ovamo, jesi ti Srbin, kažem jesam, a kakav Srbin, nemaš ti pojma. I onda me tako izbrukao, izgrdio i rekao mi, e sada ti ja kažem zašto se to stavlja na vrata, pa mi je sve ispričao. Međutim, onda sam došao i požalio se ovdje jednom mom prijatelju koji je bio direktor biblioteke, šta mi se sve dogodilo, kaže, ajmo mi da taj venčić uvedemo da se plete. Taj venčić se plete od ivanjskog cveća, sad neko doda malo i hajdučku travu i neko parče belog luka, neki nešto od belog luka, međutim, mi ovdje pletemo ipak drugačije, malo savremenije venčiće. Ima najviše ivanjskog cveća, ali ima i drugih lekovitih biljaka. Znači, ovo bi sad trebalo se zove venčić od lekovitog biljaka. To se stavi na ulaz na vrata, stavlja se na taj dan 7. jula na Biljober, to je Sveti Jovan Biljober, i kao veruje se da je to neka majlija koja čuva kuću od raznih stvari. Mi smo danas bili na teren gdje su mi ljudi uporno tražili raskovnik. Raskovnik je nešto što vi smatrate da je za vaš raskovnik. Znači, iščupate neko korenče ili neku biljku i to smatrate da je to raskovnik. Neki je, recimo, neka smatro, ja mislim da to pripada onom bajanju. Znači, neka baka je uzela nešto, izvadila i prebajala i to dala nekome i rekla ovo je raskovnik, ovo da čuvaš. Ali to sam htio da kažem da je nekad postojala, znači ta, da kažem, nauka tradicionalna travara, o svakoj biljci je znao da kaže i kaže da je to naučio od nekog. Znači, u tim mestima gdje se prenosilo znanje s kolena na koleno, ovi prevaranti ne mogu mnogo da se zadrže, ali u mestima gdje je ta tradicija izgubljena, to nije, jer ja se sjećam i ja sam lečen cvetom lipe, cvetom zove, pa su tu bili neke, šta znam, bokvica je korišćena, pa je korišćen kupus, pa se sjećam korišćen crni luk. Ja, to mnogo znaju. Oni znaju, pa mogu slobodno da kažem i bolje od onih farmaceuta koji završe fakultet, jer su stalno na terenu, oni su celog života na terenu. Tu manifestaciju sam uveo, jer jedino mi, biljari, travari, nismo imali svoj dan gdje ćemo da se sastanemo, da održavamo neke sastanke, nešto radimo, onda smo osnovali to, prvo to udruženje, a onda je udruženje prihvatilo manifestaciju koju je već ranije uvela moja firma, koja se zove Adonis. Tako da sad Adonis, mali sponzor sa nečim, pomogne ovu manifestaciju, ali glavni nosioc svih aktivnosti je udruženje za lekovito bilje Dr. Jovan Bucak.